otišla je u nam prilike da pobjegnemo. Od vam, od vam, od vam. Vidio ovdje gdje je ovo WC šulje, od vam. Hajde, bacaj, bacaj tu. Bazi. Tu je to, bjež, bjež, Impe, hajde. Ne. Ne, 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 šo, ne, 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 brate. Nije moguće, nije valjda ponovo. Nije valjda. Ne, Impe. Impe. Ja ne mogu da vjerujem. Prošli put, Impe. Impe, alo, ustani čovječe, alo. Prošli put. Prošli put, nije ovo. Ovako izgledala ova soba, šta je ovo? Nije, očigledno nije, ali više mi totalno nije bitno, ja ovo više stvarno ne mogu. Ne, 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 stan, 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 stan. Svaki put evo, se vrati. Šut, ide, ide, od vam, od vam. Ne, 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 ne. Ide, ide, bješ tam, bješ tam. Čut, čut, čut. Impe, Impe, Impe. Jel otišla? Te vidim. Otišla je, otišla je, ne vidim više nikog. Hajde polako, hajde polako. Malo. Ne, ne. Ne, zašto je ovo, oću, zašto, oću, oću. Zašto mi je ovo slično? Zašto ne mi je... Ne, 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 brate, nije prošli put ovako ova kuća izgledala. Nije, šta je ovo? Bila, bila slična, ovo je nešto drugo, definitivno ovo je nešto drugo. Oj, što su ova vrata otvorena? Vidi tamo zamki, brate. Jel ti čuješ nešto, ču? Da, definitivno čujem. Impe! Šone, šta je ovo? Brate moj, gdje probaj otvrti ova vrata, šta? Čuti, čuti. Koja? Čuti, gdje probaj ova ovdje iza tebe, tu, tu. Neće. Ne, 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 ne mogu. Zaključak. Ne mogu, ne mogu. Bješ, da. Bješ, šta ćemo sad? Šta ćemo, vidi ovdje neka soba. Ne znam, ne znam stvarno šta da radiš. Ne čujem je, ne čujem je, od vam. Od vam, dobro. Impe. Da. Kod, brate. E, tamo su neka dva otvorena česta. Šta je ono? A, ko tru neki, brate, šta je ovo, šta se dešava? Nemam pojma, ali stvarno nemam pojma. Šta bi sad mi trebalo da... Trebamo da pobjegnemo odavde kao i svaki put. Da li možemo otići sad ovamo, brate? Možemo, ali ćemo... I nećemo biti bučni, zato što se ovo i onako čuje. E, pa tu, tu, tu. Hajde, hajde, hajde. Hajmo polako. Hajde. Sam pazi, pazi da te ne udari ova struja. Dobro, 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 hajde, skači. Dobro je, hajde, hajde polako ti. Hop. Bravo, bravo. Dobre, uspio, hajde. To. Super. Oj čovječ, ima li tu ništa? Nema. Nema ništa, ništa ne vidim. Oj brate, džaba smo došli. Hajde, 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 hajde nazad, hajde nazad. Hajde, hajde, hajde ti prvi, hajde ti prvi. Pa po koji put, brate, po koji put se ovo dešava? Ja ne znam. I koliko će još da se puta desi? Ne, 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 ne. De, ti probaj otvrti ova vrata. Da li možeš? Neće. A ne. Neće. Skači, skači, ne mogu mi jedna vrata da otvorim. Čuj. Jel ide? Jel ide? Čuješ gdje ti? Sani, pokušaj ću da vidim. Evo, evo, ide, ide, ide. Ne, ne, ne ide niko, ne ide niko. Učinilo mi se. Ne, ne, šo ne, vidim, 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 je, sakri se, sakri se. Čuj, čuj, čuj. Otišla je, Impe, otišla je opet. Otišla je opet. Radimo, šta da radimo? Ne znam, ne znam, brate. Odi vamo. Odloži nešto, molim te. Odi vamo. Ne, ne, ne znam ništa, ne znam čovječe. Gdje probaj otvori opet ta vrata, da li hoće? Neće. Neće, neće ponovno. Odi vamo, ovdje, prošli put. Prošli put, ti. Tebe ovdje uhvat. I, jedno. Vidim, odo ja sad. Oprezno, oprezno ja. Sad, vidio si šta se desilo prošli put. Čuti. Ej, Jani, ajde, eto i mene. Nemoj, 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 ne. Oj, nis trebao, ali ne vezi, ajde sad. Dobre, dobro je, dobro je, dobro je. Da vidimo šta ima. O, ovo definitivno treba. E, tu, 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 ovo nam treba. Čekaj. Ovo nam treba, čuti. Lako postavi, lako postavi. Oj. Ajmo nazad, ajmo nazad, nemoj, nemoj. Ipo, lako, pat sad, čuvaj sad. Dobre. Dobro je. Pazi ovamo, pazi ovamo, vidi. Zamke. O, brate. Dobro je, dobro je, dobro je. Ajmo dole, ajmo dole polako, ajmo dole. Ajmo dole, ajde. Ne čujem nikog. Pas, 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 pas. Ja, nija isto. Nija isto, od vam. Od vam. Impe, Impe, dole je podrum. Šta je ovo dole, ovo dole, ovo dole, dole nije bilo prošli put. Dole je podrum, od vam. Hoćemo dole. Vidi, ovdje je ovo za struju, brat. Zašto ovoliko struje imamo? Od vam, vrata su otvorene.
Ovo, brate, ovo definitivno ne valja. Pogledaj ti samo kako jezivo. Ova kuća je još gora, već ona prošla. 100%, ovo je 100%. Od dva mulice, od dva mulice. Pazi, pazi iza. Oj, pazi, vidi ovo, majke, vidi ovo. Molim te, ne otvaraj ni jedna vrata. Uđi vam, uđi vam. Eto ga, idi. Sakri se. Idi, no. Od dva. Ja, stani, uđi ću. Uđu. Impe. Vidjela sreću. Jel otišla? Otišla je. Od dva. Odi lako. Polako. Nisi trebao da otvoriš vrata. Vidi ovi. Impe. Ovdje nema ništa. Ova soba je ko nešto. Vidi ovu. Ovo je ko nešto. Soba za mučenje, vidi ovu. Ne, definitivno ovo nije normalno. Ajmo nazad. Čekaj, ja bi sad otišao dole u podrum. Moramo naći ključ, čovječe. Čekaj, možda možemo otvoriti. Ne, zaključano je. Ajmo dole u podu. Treba nam ključ. Impe, evo ga neki čest. Neki čest je ovdje. Kakav čest? Međutim, gore iznad zamka. Ne znam, brat. Šane. Impe. Šta se desilo? Ovo je bilo previše, ovo je već pa bilo daj, previše. Pa daj, brate, nemoj me zebao, pa šta je ovo, čovječe? Pa ponovo smo, ne mogu ja ovo više, stvarno, ja ću sad da odem da... Smir se, čovječe, smir se. Polako je, bogati. Ajmo vam, de? Otvoreno šta je ovo otključano? Napokon je nešto otključano ovdje. Ne. Ovo je otvoreno. Ej, ovo je ovam otvoreno. Nima tamo. Odi vam da vidimo šta je... Ne. Pazi ovo ime. Zatvorila vrata, čup, nadam se da nas nije čula. Ajmo dole. Slušaj, ugledao sam dole onaj čest. Jesi ti vidio? Dobro. Nisam vidio, pokušao sam ugledat, ali ste nešto desilo. Ne znam. Tiho. Odi vam. Slušaj, moramo da uzmemo... Piše liv, znači piše da odemo. Pa znam, slušaj me ovako. Znači, moramo da otvorimo ovamo čest. Međutim, kako da pođemo kraj ove zamke, brate? Stani, jel se ona aktivira tako što ideš na nju? Pa to. Možda da je zavaramo? De, probaj je zavarat, ne znam. Ne mogu ja više, potruću se da je... Ajde. A, otiću tamo i vrat se na brzinu. Ajde. Tu, bravo, pješi, pješi. Dobro. Ovo je možda čula, čekaj, sakri se. Ne idi. Čuli bi je kako se lazi dole, alu. Iznad nas je. Kako je ovo auto? Šta? Ne znam, pištolj. Vidi ovo. Pištolj i zamka im. Pištolj i zamka. To će nam pomoći, definitivno će nam to pomoći. Slušajte možda da sad. Upalimo auto da odemo, ne, ali... Ne možemo, vidi. Vidi ovdje barijera, alo. Slušaj me ovako, Impe. I ovdje piše liv, zašto? Impe, slušaj me. Moramo je nekako zarobiti. Moramo je nekako namamit. Slušaj me ovako, imam plan. Čekaj, što ne stane? Ajde ovako. Ajde da mi odemo gore, pa da se lijepo sve dogovorimo šta ćemo i kako ćemo, imamo vidi, taj pištolj. Ovdje smo baš i nesigurni. Hajde, dobro. Ajde, moraš ponovo da aktiviraš ovu zamku. Pazi samo. Ajde. Uj, bravo. Pješ. Ajde sam. Pješ vam. Dobro. Ajde, polako se. Ajde ti prvi. Čuvam ti, ale iđa. Čisto. Ajde, polako. Tiho. Polako. Slušaj me. Impe, ova vrata su otvorena, brat. Ona su bila zaključana malo prije. Čuj mi. Pazi, ovako mure jedan od nas dvojici da namami. Znači da je zarobimo konačno, brate. Jer dosta smo mi već bili žrtvanje. Sigurno, ali mislim razumiješ. Da bi ti trebao pošto imaš taj pištolj. Hajde, kreni dole. Može. Evo ih, alo. Pusti nas na miru. Ne, idi. Pusti nas, alo, idi. Šone, dođe ovamo, Šone. Idi, od vam. Alo, ne. Pusti nas, halo! Pusti nas odmah, imamo pištolj, znači... Pješi! Predaj se! To je Impe! Jesi zaključan? Zaključan! To je to, brate moj, konačno! Impe, konačno smo slobodni, brate! Napokon možemo otići, čovječe! To je to, ajmo, polako! Sada joj nema spasa! Slušaj, znači, burazeru...